Nema me u gradu, samo na spotu. Moj cilj je da vodim tu loptu. Priznajem, repujem za ribe i lovu. Serite o meni, šta ja tu mogu? Mislite da sam nafuran, nakurčen, sretni me uživo. Bićeš zaprepašćen, nisam kao vi, a važim kao narkoman. Ne ljubi me, poljubac je otrovan. Odgucaju sebi, tražim svoj svet. U zemlji suza, tražim svoj smeh. Greh, od kada postojim, od mog rođendana više ne volim. U mojim očima neki su nule. Ne treba mi ljubav jer sve su kurve. Lažem sebe, tešim se rečima. Neću da ti budem idol, već smernica.